bili odloženi igraju s Rakovićem. Branislav, nema šta, ma kakve veze ima, stojim na tribinama, stojim tu sam sa prijateljem. Pa počinje drugo poluvreme. Pa, ne znam, ti bez malog šta. Šta imaš još, recimo? Šta, da popuniš, imaš još nešto? Normalno, kad si uzo, da. Kako, ja možeš da ideš? Ostane, ali treba da stojiš, brani. Upravlja uzo iz Niša, onaj moj sam, iako je bio registrovan, ali ne, Dinarija je loša, razumiješ. Iz Niša uzeo jedan, sredio ga, puno je bolji. Što je mlađi, ali puno je bolji. Tako da sam trebalo uzeo da ga menja, međutim, za jedancija. Meni je tamo januar, februar, one godine. One! Kroz nogu. Mokro. Čučno, ruke, da se lako treba da legne. Veštačko. Ajde, javi se sutra, nema mi se zapaljivati. Ajde, javi se, Miđo. Ajde, čućam se. Ćao. Katastrofa. Ej, jebik. Katastrofa. Kažeš mokro lopta, mora da klekne skroz dole, ovako stavlja. Izašao iz bolnice, to mi je bivši kolega, inače futbol igrao sa Pižonom u generaciji, 56. godište. 18 dana je bio u Bataljici u bolnici. Žena mu 30. ili 31. augusta umre. Ubra. Strašno. Thank you.
Gledaj majmuna, gledaj majmuna. Čuku. Ajde. Sedam i po. Ne može sam. Dobro je, ajde, ajde Vujo, ajde! Ajde Vujo! Mislim, će ovi izgubio loptu. Zašto? To je toliko riskantno. Mislim, to je lepo ispalo, ali je mogla da bude katastrofa. Ja.
Matejo! Ili ovaj, veći debil, razumeš ili je... Ajde, evo te, bilo kod našeg gola na kraju. Aj, Piljo, ne komplikuj, daj loptu odmah. Ovo dvojice da mili, Buja igra beka, cvele krilo. Ruka bre! Ajde, neco sam. Bravo! Jo, za malo! Za malo! Nemoj, Vujice, to raditi, tu, jebate, nemojte, bre. Evo, si ti izgubio loptu. Pusti loptu dole više. Kom, jebote, Bog, bre. Očekivo da će Pilja da nastavi kretanje napred. Ne misli da će Pilja da produži kretanje napred, a Pilja otišao u sredinu. Napadnite i sami se ljudi šetaju jel, po terenu. Jaka. Prvi put igraju po kiši da ne znaju da lopta klizi po kiši. Ne.
preska. Preskočiće ga, da. Pa da, ispustite loptu dole. Jebote, bro, ne mogu da vidim. Evo ga, Deki ulazi. I ne znam ko onaj drugi. Vratili se. Vreme prolazi. 17. minut. Ostani tu, ostani tu! Pritisni bre, pritisni bre. Tako je, tako je. Kaže Filip, odlično, sad još jedan. Ko kaže? Filip. Ne, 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 polako. Mare i Pilja. Došao je jedan, ali nije mi nešto pokazano. Evo, gde ćeš Maks? Srednji red. Maks kao bolje on nego Pilja, da znam. Šta je, ne može. Verovatno ne može. Čekaj, ovo je Deki, evo. Da, da, ovo je Deki. Ko je ovaj mali? E, igra se u veznom redu. Nije nešto, igro je prošlo tu. Nije ne, ne znam. Ne razumem, zašto ne su? Udario nogom i udarilo ga u ruku. Če dat gol sam. Kada imaš se izaš. Da. Jedno opet neki prekid da bude tako gala u skoku, znači, ili Deki eventualno. Ovo je dobra lopta bila. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Sam Kaura. Dobro, dobro.
Leđa dvojica. Tako je, bravo. Ide levo Gega. Pilju igra špica, jebote, gde ćeš pozadi, jebote. Beki ne može okrenuti. Majmun, jebate, evo. Meni stranu, bre. Ja me stvarno ne razumem. Vjerovatno sam ja glup. Meni stran, jebo. Bravo, cvele. Bravo, cvele. Bravo, cvele. Bravo, sreća da promaju, zastao je. Čo kad je mama. Debeličina najobičnija. Bravo Stefane. Bravo Stefane. Daj bre, ne to jebote, bo. Uzmi loptu bre, jebo. Bravo,
Jebem joj majku. Ništa lopta. Bravo Cvele. Ajde sad Neco sam je od tebe. Jao, kako je zakači majke. Ajde bre! Što date centar? Vidio ga! Aman ljudi moji! Ne znam šta su se oni zamenili, Cvele napred, Buja pozadu. Buja pozadu. A daj bre, Bojo, jebote. Sreće što i oni ne znaju. Nemo. Ne sve. Ajde, gol! Gol, bre! Tako! Tako! Jebote, bo! Pa pogodi, Piljo, gol! Sve da mi pometi, da ti promaš. I to na njegovu nogu levo. Pogodi gol, neće da brani. Pa samo da pogodi. Moguće da je šutirao u golman. Pa Buja na drugoj, jebom. Pa nije šutirao direktno u golman. Mogu da bira gde hoće, levo desno da šutne da da gol. Aj Galiću, daj još ja. A ova desetka njihova sa Galom. Ajmo još 15 minuta, ajde. Ajmo
još jedan, ajde. Nikog nema. Dobra. Ko je? A daj loptu, bre! Oga, oga, oga. Koliko? 12 minuta? 34. minuta. Thank you.
vezuje ovaj. Lepa lopta. Nije primio. Ušao su. A evo ga po kiši ovaj vala. Odlično. Out. Out. Aj deki, sad se snima. Sad se snima, ajde sad. Ide.
to slučajno. Golman je ovo uradio. Da, ovo je gol, uradio. Nešto, nešto je. A... sam si bio. Samo da je uštok. Pa šta će faul kad ima loptu? Je. I kontroliše loptu. Ovo je baš evo, ovo je baš evo. To od prečke mislim. Da. Ušao Đuka. A Đuka? Da. Da, da, Đuka. E, svaka ti takva bila. Imaš više sreće nego pomoći. Pitan priča, mokar teren. Nikada nema toga. Da, da, da. Spusti. Kaura, pazi leđa! Još minut. Dva minuta je produžio.